Pa evo, igrom slučaja, ove godine klub slavi 20 godina postojanja, to nam je, da kažemo, prvi jubilej i za svih tih 20 godina smo bili nekako u samom vrhu nacionalnog karatea. Da je prvenstveno dobar rad u klubu, imamo dobre trenere i radimo na usavršavanju kako i trenerskog, tako i sudijskog kadra. Pa da bismo pravili, da kažem, te neke rezultate, da bismo kvalitetno radili, prvenstveno moramo da tu decu podelimo u grupe po uzrastu i po nivou znanja. Najmlađa grupa koja dolazi na treninge u karate klub Kinder, to su dečaci i devojčice uzrasta 4-5 godina. Trening na kome oni treniraju je koncipiran za njihov uzrast, znači tu taj trening ne sme da bude suvoparan, nije samo karate, trening je prilagođen njihovom uzrastu, radimo sportske igre, igrice spretnosti, okretnosti, malo im damo karatea kad je njihova koncentracija otprilike na najvišem nivou i trudimo se da njima trening bude zanimljiv i da sa tog treninga odu veseli, srećni i nasmejeni kući i da je da čekaju kad će dođe sljedeći trening. Međutim, kako ta deca rastu, tako i zahtevi postaju, da kažem, sve veći, tehnika je zahtevnija, onda se ta deca i manje igraju i na kraju dođu u neku grupu, da kažem, vrhunskih takmičara i mi tada vežbamo takmičarski karate. Ne spadam u kategoriju sebičnih trenera, hoću da čujem i mlađe, oni su mi prenosili čak svoje iskustva, onda ja sam išao dosta sa njima na ta takmičenja, na svetska prvenstva, evropska, jednostavno morate da budete, da kažem, u trendu, da pratite zbivanja, ali ne odustajemo od onog starog, pravog, tradicionalnog karatea koji je prvenstveno borilačka veština i istrajnost, vera u to što radite i, mislim, prvenstveno ljubav. Teško je raditi sa decom. Ovdje kod mene u klub dolaze da treniraju deca koji imaju 4 ili 5 godina, ostanu do svoje 28 godine i onda ja tu, pored toga što sam i trener, ja sam i pedagog i roditelj i jednostavno rastu uz mene, a ja uz njih starim. A da biste radili sa decom, prvenstveno mora decu da volite. I mislim da je to neki recept za uspeh. Pa kada sam imala 4 godine, moj tata meni predložio da krenem da treniram karate i ja sam kao bila okej, može. I sljedeći dan došla sam ovdje i tu sam upoznala mog trenera i odmah sam se zaljubila u karate i tu sam stvorila novo društvo i od tada svaki dan dolazim na treninge i mnogo volim karate. Ima dosta takmičenja, dugo se takmičim. Bila sam prvakinja Beograda 2 puta. Bila sam na balkanskom prvenstvu. Sada ću isto imati balkansko prvenstvo u junu. Tako da mnogo volim karate, nekako se osjećam dobro i svaki dan kad pre treninga mislim kao kad ću da idem na trening. Pošto naš trener nas uči ovdje o životu, tako da naučilo me da budem dobar čovek, da se fino ponašam prema starijima, da imam disciplinu neku. I eto, da budem odgovorna, da dolazim svaki dan na treninge. Ja sam Jana Vuković, ovo je Mila Zarevski, a ovo je Nikolija Sofronijević. Karate treniramo već 10 godina i moji roditelji su poznavali našeg trenera i tako sam nekako i počela da treniram, zahvaljujući mojim roditeljima i jednostavno sam od manih mnogo naučila da volim karate i ovo mesto i sve ljude ovdje. Pa mene je jako zadovoljstvo da budem u kata timu sa njih dve, zato što smo mi pre svega i najbolje prijateljice i onda pored toga radimo i kao kata tim. I ja mislim da je to prvo osnovna baza svakog kata tima, da treba da se prvo slažemo kao prijatelji, pa onda tek i da se kao karatisti slažemo. Što se tiče rezultata, u toku ove sezone smo osvojile prvo mesto na prvenstvu Beograda i prvenstvu Srbije i također na svim turnirima na kojima smo bili smo osvajale medalje, uglavnom su to bila prva mesta. Pa spremamo se za najveće takmičenje koje nam slede. Znači, naravno, to su prvenstvo Balkana, Evrope i dogodine još mnoga takmičenja. Pa trudimo se da na svakom takmičenju, čak i ako je to neki mali turnir ili prvenstvo države, trudimo se da damo maksimum od sebe koliko god da možemo. Pa mi se naravno nadamo najvišim takmičenjima i naravno da bismo želeli da osvojimo prvenstvo sveta kao što je Jovana Preković, ali naravno ima vremena do tada. A što se tiče da budemo treneri, pa ne znam, zavisno dok nas život dovede.